Dobar dan, srećan rad. Hvala, živ bio. Pa ovo Piroćanci dugo čekaju. Pa Boga mi da znam. Kad ste počeli da radite? Ima da se čekaju. Koliko? Za koliko se očekuje bude gotovo? A? Pa sigurno bude 10 dana. Zlatko Ivanovića, tako? Tu ide šta, beton ili asfalt? Tu ide beton pa asfalt. Asfalt. I ove stepenice su užas bile. Pa strašno je to. Ali ljudi prolaze, ne smije to da prolaze. A gledam i neki prolaze preko... Ovaj čovjek kao vade se kao nije video dole na tablu. Ali prelaze preko ovoga, to nije dobro. Pa nije, lepo im stoji tamo da volno da ima pešaci kad treba da ide gore oko. Tako je. Ali im daleko. E pa... Jeste tako. Evo ga, evo. A šta, to ćete da perete sa šta? Pa posipujemo beton i da operemo pre betonaže. Pa posle da ide... Da pušće. Toplo? Dobro, dani izdržavate. A kako izdržavate? Dokle radite, imali neka pravica? Do pet? Od? Od 7 do 5. Forsirate? Pa mora. Mora, nek ima posla, to je važno. A, posla, da ima posla. Da, da. A tu ste već betonirali? Da, da, to ste betonirali s obe strane. A sad trebamo za ovo gore da uradimo.